Ćao društvo, nalazi se na aerodromu Nikola Tesla. Ljubim vas puno, kreće putovanje iz snova, drugi put putujem za Dubaj i ostajem 12 dana, tako da ćete se videti i ispratiti. Tu je moj friend. Kaže čao. Ćao. Njega čuvam za javnost, tako da nećete videti. Ljubim vas, vidimo se. Evo, znači ljudi, stigla sam u Five Palm Jumeirah. Biću ovdje 12 dana, kupatilo kao što vidite, brutalno zlatno, kao moja zlatna P. Kao moja zlatna P, da. I evo vidite ovdje krevet, malo izvinite na ovakvom prizoru, jo, kad ne padam. Kad se ne polomi da vam snimam, onda sam ja skuvala kafu, domaću sam ponela iz BG-a, naravno. A ovo je naša predivna terasa. Ima krevet i pogledajte vi ovaj, molim vas, pogled dole je naravno bazen, to ćemo da odemo dole nešto kasnije, ali evo, to je to savršenstvo. Prvi kupać i kako on se dopada. Sada idem da doručkujem. Doručak je od 8 do 11, tako da idem da jedem baš dobro, pošto sam platila polupansion. Nema all inclusive ovdje, nažalost. Što je volim nekontrolisano da ne razmišljam o tome. Tako da idem sada da jedem, pa ću posle na plažu dok malo još više bude sunca. Kao što sam rekla, evo me, doručkovala sam, sada idemo na plažu, tako da idemo, vidimo se. Evo me napokon na plažici, poručila sam koktelčić, sada ću da uživam za sve moguće parice. Ljubim vas, hvala svim mojim drkačima, fanovima širom sveta. I evo me, društvo, uživim danje na plaži, sam još sam na odmoru, uživamo, stvarno uživamo. Šta da vam kažem, nema ništa još zanimljivo, ništa zanimljivo ne dešava ovdje uglavnom, tako da, to je to. Idemo do Burj Al Arab, idemo u restoran Shimmer, tako da znate. Ljubim vas. Prelepo je ovdje. Idemo u restoran, tako da idemo da ručkamo, da se pošamo. Vidjet ćete slike na Instagramu. Društvo, naručila sam u Shimmeru smo, školjke. Baš se živi skupo, baš se živi onako, da kažemo, galantno, ne znam više kako to da nazovem, ovaj svoj preskupi život, glava me boli od toga. Tako da sada ću da se, nadam se, zasitim malo i da idem na plažu. Ćao društvo, došli smo u Dubai Mall, evo nas, pijemo kapicu, pa ćemo da vidimo šta ćemo da kupimo danas. Ja ću vam se pokazati kasnije detaljno, čisto da znate da sam došla da shopimo, ljubim vas. Koju torbu ćemo danas kupiti, to ću vam pokazati kasnije, pošto je čekamo da stigne za pola sata. Tako da ljubim vas. Evo me malo u Sephori, sada ćemo da kupimo ovaj bronzer, verovatno. Najbolje je tako da... Evo sada idemo malo u radnju suvenira da kupimo nešto lepo. Idemo. Razmišljam se da li da uzmem ovu torbu ili ne. Prelepo je.
Bogatstvo, radimo unboxing iz Dubaja direktno. Uzela sam danas u Dubaji Molu sebi jednu specijalnu stvar. Sada ćete vidjeti koju. Jako sam uzbuđena, zaslužila sam ovo. Bila baš mnogo bahata i bezobrazna osoba. Tako da, i mnogo poučena i fina. Tako da ovo vam je što vam je. Sad ćete vidjeti. Tan, taran! Versace torbica, gold, za gold mačkicu kao što sam ja, presavršena je. A, ima kajš, naravno, kada sam ušla u radnju vidjela sam ima i crna i srebrna, ali ovo je ono, jer sam stvarno zlatna bila ove godine, a i prošli god, naravno, i bit će u buduće. Tako da, torba košta, sada ćemo da vidimo. Otkrim, sve koji zanima, torba košta 3000 eura. Tako da to vam je to. Ljubim vas. Pošto posle svih nedešavanja, kao što sam vam rekla, desilo se danas nešto brutalno, pozvala sam Arapina u sobu, razvalio me, znači na kraju mi je svršio u oko, oko mi je crveno, kao možete vidite, znači i okolo me sve me boli. I ono što je najsmešnije u toku odnosa je bilo kad je mi je rekao who is your daddy, ja nisam znala što to znači. Na kraju sam tek skontala posle minut, pošto nas je moj drug snimao ovaj čitav film. I za malo da mi on kaže šta to znači, a nije to da prekine film, znači hit života. Tako da, ja sam mu rekla you are my daddy. Malo je potrebno, ali bilo stop. Arapin je sjajan, znači ludilo, ludilo. Tako da ubio me na mestu, znači najtvrđu ima mašinu života. Tako da poručujem vam svima.